Kada ćemo moći da koristimo predpristupne fondove Evropske unije koji su namenjeni poljoprivredi i koji su razlozi zašto ih do sada nismo koristili, pokušat ćemo da saznamo od mog sagovornika Gorana Živkova. Pa obično se kaže da je za poljoprivrednike predpristupni period najteži, a da praktično oni najviše koristi imaju kada se uđe u Evropsku uniju. I to je zaista pokazalo tačno, eto, u ovih 12 novih zemalja članica, istina ne i sa Hrvatskom, jer Hrvatska je imala jednu specifičnu situaciju da su oni imali zaista oni su imali mnogo više subvencija u predpristupnom periodu nego sada kada su ušli u Evropsku uniju. Ali generalno, to je za nas jedan novi moment. Znači, novi moment u smislu da će se mnogo brže menjati regulative, samim tim će i poljoprivrednici i prerađivači morati da se mnogo brže prilagođavaju tim promenama, znači neće biti neke zaista velike stabilnosti, a u osnovi, i zato je nama važno da taj period traje što kraće. Međutim, on ne može da traje suviše kratko, ali u suštini to nisu pregovori. Znate, vi, iako se oni zovu pregovori, mi ne pregovaramo možda 1-2% svega, a to je u stvari kolika će ta neka naša, što se engleski kaže envelope, ili Hrvati su zvali omjutnica, a mi ćemo vjerojatno zvati koverta, to je koliki će naš budžet za poljoprivredu u Evropskoj uniji biti. A sve ostalo se u stvari prihvata. Znači, mi treba da prihvatimo regulativu Evropske unije i za to je potrebno određeno vreme. Teoretski je to bolje kada se to dešava u jednom dužem vremenskom periodu, jer onda imate više vremena da se prilagodite novim uslovima, ali u principu isto tako je bolje da se to, ne bolje, ali kažem, svaka zemlja pokušava da to uradi što kraće. Zato je ovaj period prilično stresan za poljoprivrednike. E sad, da li dok traju pregovori možemo očekivati poljoprivrednici u našoj zemlji i neke predpristupne fondove o kojima se toliko govorilo, da li smo mi ispunili sve uslove za to ili to baš i nije tako? Pa, nažalost, to još nije tako kod nas. Znači, sve zemlje su sa danom ulaska, tu su dve velike stvari. Jedna je da vi liberalizujete vašu tarifu, znači vaše carine. A drugo je da dobijete kao kompenzaciju, za to dobijete predpristupne fondove. I svaka zemlja je, praktično, to su dva paralelna procesa, znači da vi u procesu liberalizacije koristite predpristupne fondove. Mi smo jedina zemlja koja je završila liberalizaciju, a da još nije ni mogla da dobije predpristupne fondove. Jer obično liberalizacija se targetira da bude danom ulaska u Evropsku uniju. I to je jedna zaista izuzetno otežavajuća okolnost za nas, koja je pre svega nastala zbog toga što naša administracija nije spremna da napravi sistem. Vi praktično da bi mogli da dobijete predpristupne fondove, treba da imate agenciju za plaćanje koja je u funkciji, treba da imate takozvane upravljačko telo ili managing authority i treba da imate IPAR program, znači koji odlučuje gde ćete te pare da stavite. Mi od toga imamo samo program, a nemamo ni funkcionalnu agenciju za plaćanje, niti upravljačko telo i zato smo mi, eto, već godinama, evo, ja koliko znam već od 2005. je počela ta prilagođavanje, a realno je postankom kandidata, zemljom kandidata, što je bilo, znači, marta 2011. godine, mi još uvek, znači, nismo u stanju da dobijemo te fondove. I to je jedna, da kažem, ja je pre svega rekao, sramota za našu administraciju. A s druge strane, to je sramota za administraciju, ali je s druge strane problem za poljoprivrednike. Pa velika šteta za poljoprivrednike, jer godinama pričamo da je budžet namenjen poljoprivredi u Republici Srbiji mali, a s druge strane ne koristimo neka sredstva koja su, pretpostavljam, u rangu našeg budžeta ili ako ne čak i veće. Pa eto, ako da smo uradili ono što su mogli, znači, prošle godine i da smo dobili akreditaciju u budžetskom ciklusu 2007-2013, što bi značilo da možemo da koristimo pare u sledeće 3 godine. Znači, to vam je... A to su uradili Hrvati. Znači, Hrvatima je trebalo godinu i 4 meseca da akredituju svoje mesto, da naprave agenciju za plaćanje od dana postanka kandidature. Znači, mi smo imali mnogo više vremena od toga, pa nismo uspeli. Znači, mi smo samo tu izgubili, da kažem, nekih stotinjak, 150 miliona, a sada još... Generalno, mi čekamo akreditaciju za budžetski ciklus 2014-2020 i sama naša administracija je rekla da ona nije u stanju da to uradi pre 2017. godine.
Što znači da smo mi sad izgubili i 2014. i 15. i 16. da bi dobili sad. Znači kad sve to saberemo, mi smo izgubili sigurno ne jedan, nego više od jednog budžeta poljoprivrede Srbije koji je, da kažem, vraćen u Evropsku uniju, jer mi nismo u stanju da napravimo ovaj sistem koji će te fondove administrirati na jedan transparentan način.